Proteklih dana u Srbiji došlo je do eskalacija nasilja i zločina, a za samo 5 dana Beograđani su bili svedoci čak dve brutalne mafijaške likvidacije. Stiče se utisak da je nakon nekoliko meseci zatišja tokom vanrednog stanja Beograd ponovo postao poprište krvavih mafijaških obračuna. U Kaluđerici se desilo jedno takvo krvavo ubistvo. Vlasnik noćnog kluba Hram u Kaluđerici likvidiran je metkom u glavu, a na mestu gde je ubijen nađene su zapravo tri čaure. Prema nezvaničnim izjavama svedoka, napadači su bili u sivom Passat karavanu i udarili su u Draganova kola. Ristić je izašao iz svog vozila da bi video šta se dogodilo i oni su zapucali. Telo je pronašao komšija, video je čoveka kako leži na stomaku i prvo je pomislio zapravo da je reč o pregaženom pešaku. Ubrzo je zatim stigla hitna pomoć koja je mogla samo da konstatuje smrt. Više o ovoj temi razgovarat ćemo sa našim gostima ovoga jutra. Sa nama je gospodin Miloš Lazić. Dobro jutro, dobrodošli. I takođe Miloš Radulović. Dobro jutro, dobrodošli. Mladen Radulović i Božidar Božda Spasić na Skype liniji. Božo, dobro jutro. Dobro jutro. Vidim da ti je stajling danas ozbiljan. Teme su ti preozbiljne. Tako da se nadam da sutra bude nešto malo više raspoloženja, ako za to bude bilo razloga. I još jednom čestitke za to što si prihvatila, pretpostavljam od menadžmenta da obučavaš neke nove mlade kadrove. Očito da si ti postala i učitelj novih mladih novinara na televiziji Happy, što je veoma, veoma poučno i veoma pohvalno. A to se redko događa, moram priznati da sam ja prisustvovao na Happy-u pre par godina, kad su stvarno uveli još jednu tvoju novu koleginicu program. One su u početku plaše, nesigurne su, ali treba ih ohabriti i bit će to dobri. Evo odmah Bojanu, da li si uplašila? Hvala ti Božo puno. Bojanu, da li si uplašila? Pa jesam malo, ali evo, prošlo je trema. Nema razloga. Ovo je živ program, to je najbolji program na svetu koji postoji, jeste živ program. Nema laži, nema prevara. Božo, desilo se ozbiljno ubistvo u Kaluđerici, cijela Srbija o tome je priča pre dva dana. Hajde da krenemo od Bože. Božo, koje su tvoje informacije o tom ubistvu? Informacije su kontradiktorne. Najbolja, ako može u ovakvom jednom slučaju da se da informacija, to je, verovatno ćemo to danas komentarisati, to je toliko efikasna, toliko jaka operacija uprave za kriminalističke policije Beograda, koja je za toliko kratko vreme, ja bih rekao, nije prošlo ni 40 sati, ako je manje, uspela da realizuje i da pronađe eventualne počinioce tog dela. Mi ćemo vidjeti kasnije kako će se to razvijati, ali mislim da je to jedan od dokaza. U Beogradu su zapravo za oko 7 dana tako dogodila dva ubistva koja podsjećaju na te mafijaške obračune koji nemaju nikakvog rezona za naše razmišljanja. Recimo, ovaj čovjek što je ubijen u Kaluđerici, nemamo u ovom momentu nikakav rezon da razmišljamo zašto bi on bio ubijen, ako svedoci za sada govore o tom njegovom trenutnom životu, sem što vuče neke korene iz prošlosti ili on ili njegova porodica, pa moguće da tu treba tražiti možda neke razloge. Ali ta dva ubistva i efikasna policija uprave UKP-a, uprave kriminalističke policije Beograda, nam daju jednu, nemate predstavu. Samo moment, Božo, smanjite televizor samo dok se ton poboljša, da Mladen uvede u priču. Mladene, izvoli. Moram prvo da kažem, to je ubistvo gde videli smo da je čovek inscenirao saobraćajni udes, a kasnije je izašao napolje i kad je ovaj čovek čađo jednostavno izašao da vidi šta se dogodilo, da pogleda da li ima šteta na automobilima, odjednom se ispred njega pojavio naoružan čovek koji ima pištolj sa prigušivačem i kada je on podigao ruke u vis, čovek je hladnokrvno ispalio nekoliko metaka, seo taj Passat i pobegao sa lica mesta. A znači, to se dogodilo kako? Prvo je zapravo bila sačekuša saobraćajna, faktički da izađe meta iz automobila. Trebao je čovek jednostavno da se natera da izađe iz automobila kako bi posao tom ubici bio lakši. Ali moram da kažem da je ova likvidacija, da kažemo taj koji je smislio ovu likvidaciju, dobio inspiraciju iz
pokušaj atentata na premijera Zorana Đinđića 2003. godine. Znači, to je jedan neuspješan atentat koji se dogodio nekoliko mjeseci pre ubistva 12. marta 2003. Naime, to je upravo onaj moment kad je uhapšen Dejan Milenković Bagzi. On je tada vozio kamion. Ideja je bila da presretne kolonu premijera Zorana Đinđića i kada bi kolona stala, postoje plan da Željko Tojaga ispali raketu iz minobacača, odnosno iz onog raketnog bacača, a također je postoje plan da se iz suprotnog smjera autoputa pojave dva egzekutora naoružena kalašnikovima koji bi otvorili vatru na pratnju premijera Đinđića. Tako da je, apsolutno sam siguran, ovdje ubica imao ideju, dobio inspiraciju iz tog pokušaja ubistva koje se dogodio, znači, kod Hale Limes nekoliko mjeseci pred sam. Ovo što gledalci sada imaju priliku da vide, Miloše, je šta? To je hapšenje. Tako je. Hapšenje ubica. Osumnjičenih, ali u pitanju su ljudi koji su 90. čini mi se i 88. ili 86. godište. 88. i 90. godište. To nisu klinci, nisu baš klinci. Znači, dobro, sad baš nisu mnogo stariji. Nisu, ali to su ipak neke, ajde da kažemo, zrele godine. I slažem se sa Božom Spasićem u tom smislu. Nijesmo imali dve likvidacije. Dobro. Koje su povezane sa nekim, ajde, organizovanim kriminalom možda. Ali dobra vest u celoj toj lošoj priči što je policija stvarno reagovala brzo, što su do ubistva koje nisu baš tako laka za razrešiti, razrešena policijski, makar vidjet ćemo epilog na sudu, osumnjičeni su iza rešetaka. E sad sledi onaj možda čak i zanimljiviji deo priča, motiv. Ajde, na Banjici, taj sukob na Voždovcu, to je sa banjički sukob, jasan je motiv, neki nerašićeni računi od ranije. Ubistvo... Što može da bude motiv? On je bio vlasnik uglednih lokala u Beogradu. Pa, upravo možda to. Ali oni u kumovskim vezama sa Željkom Rutovićem. Znači, porodica Rutović, braća Rutović, su poznati od ranije. Oni su se pojavljivali i uvidimo se učitelji. Znači, oni sad, da kažemo, neke ikone Beograda. Iako oni nikad nisu osuđeni za ubistvo, koliko ja znam, policija, oni su odavno na radaru policije. Umešani su u razne stvari. I možda je to razlog. Također, njegov sin je odležao kaznu zbog ubistva. To je sukob navijača bio u Kolodžerici kad su dva momka stradala. Možda odatle vuče korene, ali postoji mogućnosti da je to ima veze sa ugostiteljstvom. Da je li u pitanju reketiranje ili pokušaj preuzimanja lokala. On osim hrama drži košutu, gore u košutnjaku. Znači. To su lokali koji dobro rade, imaju velik protok novca. Šta je u pitanju? Sad sledi zanimljiviji deo priče. Motiv tih momaka koji su to radili, da li eventualno stoji neko iza njih, ko stoji i zašto stoji, da li je možda naručeno ubistvo, da li su oni deo neke veće organizacije. Očekujemo da vidimo da li će biti još hapšenja. Božo, šta mislite, šta bi mogao motiv da bude? Ti imaš stvari kolege, goste koje su obadvoje Miloši i veoma brzi poznavaoci ove problematike. Dakle, kada se radi o onoj Banjici, to je jasan motiv, to su međusobni obračuni, nemogućnost kontrole tog obračuna, nepažnja okoline da će do tog obračuna doći i tako dalje, možda je to moglo sve da se spreči blagovremeno. Tim krugu upravo te snimke, ja sad ne vidim da li ti puštaš, sama lokacija i plan da se izvede tu ubistvo me navodi da ovdje se radi ipak o jednom delu profesionalnog tima ubica. To dobro je na činjenicu da smo vidjeli, imamo i snimke, pretpostavljamo ono kupanje. Sada će vas okrenuti telefonskim putem da vas još bolje čujemo, s obzirom da je eho u pozadini, da ovako ne može. Pozovite Božu telefonskim putem da bismo ga bolje razumeli. Kada govorimo o motivu, to ne možemo da znamo u ovom momentu. To niko ne zna, to samo znaju oni koji su to izvršili. Ali ono što je interesantno jeste da automobil s kojim je izvršeno krivično delo jeste zapaljen u Mirjevu odmah nakon, je li tako? Da, to je klasično. Mi možemo da vidimo i slike toga automobila. To je klasičan recept koji se sprovodi posle likvidacije. Znači, uklanjaju se tragovi pri velikoj temperaturi, nestaju svi DNK tragovi iz automobila i vidimo da to je stari Passat, star na 15. godina. Takvi automobili se upravo koriste ovakvim ubistvima. Navodno, što se tiče, kada je reč o motivu, pomenje se, nekoliko medija je pisalo da je ovaj čovjek ubijen i da je čak dobio pre dvije nedelje, navodno je dobio pretnje da treba da se iseli iz tog lokala, da napusti lokal Košuta.
Znamo da je dugogodišnji vlasnik te diskoteke Hram, to je najpoznatija diskoteka u Kaluđerici u tom delu grada. I navodno je dobio pretnje da se iseli u roku od dve nedelje i pošto se on oglušio o tu pretnju, navodno su neki počeli da rešili da ga likvidiraju. Takođe, po nekim operativnim informacijama, njega su čekale čak dve ekipe egzekutora. Ako je to tačno, to za sada nije provereno. Ukoliko je to tačno, onda govori o samom naručiocu tog događaja, odnosno da neko veoma jak i neko veoma moćan, jer ako nekoga čekaju dve ekipe za likvidaciju, očigledno reč o nekom mnogo moćnom čoveku sa jakim vezama i sa jakim pedigreom u podzemlju. Po toj priči, ukoliko propadne ovaj plan izazivanja i sceniranja saobraćajnog udesa, njega je navodno čekala ekipa na vrhu Kaluđerice, odnosno pri skretanju kod malog mokrog luga ka bulevaru Revolucije. Znamo da je ta raskrsnica veoma frekventna, to je kod one pumpe Gazprom. Tu mora da se stane prilikom uključenja i po toj verziji dva atentatora u automobilima sa dugim cevima su trebali da prođu i da otvore paljbu ako ne uspe plan sa Passatom, odnosno sa ovim planom koji je na kraju ispostavio se za ubice. Oni su uradili ono što su hteli da daju. Hajde da se vratimo na mesto zločina. Da, imamo i očevice. U pitanju su dve komšinice. Komšinice su videle ubicu, a on im je zapretio pištoljem i rekao ništa niste videle, ništa niste čuli. Da, po svemu sudeći, samo da kažem, on verovatno nije nosio masku kako ne bi skretao pažnju od sebe, kako bi ostavio ubijenog, bi ostavio da mirno izađe iz automobila, jer da je imao makar i kapuljaču, on bi možda nešto posumnio i ne bi izlazio iz vozila, ali ovako je sigurno nije bio maskiran, tako da u momentu kad je uperio pištoljka tim ženama koje su videli ubistvo, očigledno imao nameru da ih potpuno šokira kako bi im izbrisao sećanje i kako ga ne bi sutra opisale pred policijom i organizacijom. E sad, to je vrlo interesantno što je Bojana rekla da postoje očevici. Božo, koliko su sada ti ljudi u opasnosti, s obzirom da su videli? U pitanju su dve komšinice i komšija je pronašao telo, ali dve komšinice su videle ubistvo, zločin. Ma nisu, trenutno njih ni u kakvoj opasnosti, naravno, to su takozvani ti površinski svedoci, pretpostavljam da žene i da im ga pokažete sada u tom strahu ne bi ga mogle identifikovati tog ubicu. Ono što je posebno interesantno jeste, rekao sam malo pre, ta lokacija na kojoj je izabrano. Dakle, nije mu data nikakva mogućnost da se raširi po gradu i ako primetiš Jovana, jedno i drugo ubistvo su praktično izvršena na takozvanim rubnim delovima grada. Ipak je to Banjica, ipak je to Kaluđerica. Znači, premestili su se van centra, misleći da je vjerojatno tamo lakše da se pobegne i da se naprosto unište tragovi. Kada se govori o načinu izvršenja, ono što mene posebno zbunjuje posle izvršenja i ono hapšenje, koje ti vjerojatno sada prikazuješ na televiziji. Da, evo mi ćemo ponovo da vidimo tako, moment hapšenja. Nonšalancija lica koja su sumnjičena da su učinioci tog ubistva, koji jednostavno sede u nekoj bašti, u nekom kafiću, koji naprosto kao da su sada izašli da popiju kafu. Obično ubice tako kalibra ili ubice koje se tako ubistva koje se tada dogodi sede jedno vreme u debeloj ilegali krijući se i čekajući da kriju vesti ili eventualno da sakriju sve svoje tragove da ih niko ne vidi. Ono što je posebno interesantno, moramo ponoviti, nemojte nikako to da zaboravljate, ponavljamo, uspešna operacija naše uprave kriminalističke policije, jer to je rezultat njene mobilnosti. Zaboravljamo da je Beograd, makoliko i rubni delovi grada, su pokriveni određenim kamerama, da postoje određeni metodi koje policija primenjuje u toj takozvanoj mobilnoj pripremi za hvatanje učinioca određenih krivičnih dela. I evo, to je dalo odlične rezultate. Da li će ovakvih ubistava biti još u Beogradu, mi sa sigurnošću nikad ne možemo tvrditi. Ali, a koja se poruka šalje ovakvim načinom ubistva? Ovako brzo, jednostavno moguće da pokoleba pojedince koji imaju takve namere. Božo, koja se poruka šalje ovakvim načinom ubistva? Ovo je svesno, tendenciozno, isplanirano ubistvo bilo. Ovde je ono što je interesantno, mislim da je Miloš ispomenuo,
mene buni ta bomba koja je bačena pre nekog vremena. Ja se inače često bunim i govorići da kriminalci nisu poštari da prenose poruke, ali očito da je ova bomba imala određenu snagu, određenu poruku, a da je niko nije ozbiljno shvatio, tako da se gotovo nikakva istraga nije vođena ili je vođena, nije dala nikakav rezultat. I naprosto mislim da ovakva jedna ubistvo, kad budemo otkrili koji je motiv, ubistvo kao ubistvo, ono će se voditi i doveće do nekog sudskog procesa. Ono što mene buni i posebno plaši jeste da se na beogradskim ulicama ponovo našlo vatreno oružje i da se puca bez ikakvog straha. Jasno. To je ono čega treba da se plašimo. Današnji Informer i dalje piše o ovoj temi, ovo je goruća tema jeste u Srbiji. Jeste uhapšene Čađave ubice, stradao u ratu za lokale. Policija bi sada, pošto su glavni osumnjičeni za neposredno izvršenje zločina uhapšeni, trebalo da utvrdi ko stoji iza likvidacije i da li je Čađa ubijen u ratu za lokale u Beogradu. Ovo je naime odmah posle ubistva bio jedan od glavnih pravaca istrage beogradske policije, jer postoje ozbiljne indicije da se Čađo zakačio sa nekim veoma moćnim ljudima oko preuzimanja lokala oko kog se vrti ogroman novac. Da li je ovo što je Bojana sada pročitala, zapravo da li je to negde trag da je razlog ubistva, da su razlozi ubistva upravo prevlast nad lokalima? To ne bi bio prvi put da je došlo do obračuna. Ne bi. Zbog lokala. Ne bi. Dešavalo se već u Beogradu da su ubijani vlasnici lokala. Koji su ili umišljeni u neke poslove, ili su članovi nekih većih ekipa, ili su jednostavno ono, odbili reket, ajde tako da kažem. Mada to posljednje je najmanje, ali ugostiteljstvo je oblast gde se vrti mnogo novca, pogotovo što ima da sad dosta i turista. I vrti se ne samo što je tu direktan prihod od ugostiteljstva, tu može i da se propere novac, može i da se valja droga, mogu i da se, ne znam ja, svašta nešto može tu da se radi. Tu su neki punktovi onako prilično živi i vrlo važni za organizovani kriminal. Znači nije to samo da kod nas drže ljudi iz tog milijada drže restorane i kafiće. To je svuda u svetu. Znači to obezbeđuje brzo i efikasno pranje novca, recimo, što je vrlo bitno. E sad, moguće... Ni Čađo nije od juče čovjek. On je čovjek u godinama. Ja mogu da očekuju da će mu se ovo dogoditi? Zašto je prenebregnuo signale koje je imao? Pa, bio je možda suviše siguran u sebe. Ne zaboravite, ubistvo se dogodilo na njegovoj teritoriji, ispred njegove kuće, u njegovom dvorištu, tako reći. Iznenada. Znači, on se tu osjećao sigurni. I ja mislim da je ubistvo dobro isplanirano, je to malo te ne vojna akcija. Jer oni nisu istočan tip sa pištoljem, jer bi on dao gas, počeo da beži. Nego neki pasat ga čukne, izađe tip iz pasata, uhvati se za glavu, ovo izađe šta je bilo i on izvodi pištolj i ubija ga. Znači, on ga je relaksirao na neki način. Mislim, nije baš čukanje za relaksiranje, ali to se dogodilo u sporednoj uličici. I oni su tačno znali gde će onda se pojavi, kojim putem ide, kako da ga opuste, kako da ga startuju i kako da ga likvidiraju. Da, oni su očekivali da on izađe iz automobila da bi krenula likvidacija. Većina, ja mislim 90% žestokih momaka, je tako da ih nazovem, je ubijeno u ili ispred automobila. To je najrizičniji deo. Znači, kad on seda u automobil, to je najrizičniji deo, to je najsmrtonosniji deo života jednog kriminalca u Srbiji. Znači, sedanje u automobil. Sedanje u automobil. Jer obe ruke su mu zauzete i on nema gde da beži. E sad, interesantno je ovo što će sada Bojana... Takođe, na jednoj raskrsnici, znači ulica Luneta Milovanovića i Svetozara Markovića, 2008. godine, 11. novembra, desilo se takođe ubistvo Vladimira Doskovića i Dalibora Milenkovića, u kome je učestvovao sin gospodina Dragana Ristića, Milutin Ristić. Kad smo oko toga, koliko sada to porodično može da izazove rešetanje? Zato što i sin ubijenog gospodina bio u zatvoru. To smo malo prepričali, to je reč o navijačkom obračunu iz te grupe koji se dogodio pre desetak godina i tu je učestvovao sin ubijenog. On je osuđen zbog podstrekavanja na 10 godina zatvora, ali posle, pošto je bio maloletnik, njemu je kazna preinačena na, mislim, 7 ili 8 godina i on je 2017. godine pušten na slobodu. Tako da nije isključeno da je reč o krvnoj osveti, mada ne verujem jer vidimo da je ubijen njegov otac, ne znam zašto bi njega neko ubio zbog
likvidacije koja je bila 10 godina ranije. Znači, Čađe je očigledno već punih 10 godina prolaže tu svakog dana, tako da ako da su hteli da naprave krvnosac, tu verovatno bi se to dogodilo mnogo ranije. Tako da treba u svakom slučaju tražiti priču među vlasništvom na lokalima, da se vrti ogroman novac, bukvalno svakodnevno se vrte desetine hiljada evra. Vidimo da je Čađe bio vlasnik Košute, veoma profitabilnog lokala na dobrom mestu. Pre svega mislim da su tu nerašćeni motivi i plus bačena bomba na mislim, hram pre 2 godine. Tako, tako da tu su nerašćeni računi. Mislim da je upravo zbog toga policija veoma brzo sprovela istragu, znala koje je mogo da preti Ristiću, koje su mogući motivi. Za svaku pohvalu je to što su izuzetno brzo došli pre svega do informacije o izvršiocima ovog ubistva, ali takođe i o tome da su ih uhvatili, bukvalno za nekoliko sati su ih locirali i sproveli akciju hapšenja. Videli smo da je uključen bio veliki broj operativaca UKP-a i specijalaca koji su priveli ovo dvojicu sumnjičenih. Da, i sad kada se desi ovako neko ubistvo, da li ljudi koji izvrše to ubistvo, izvršioci, uopšte imaju tu svest da će biti uhvaćeni ili ne razmišljaju o tome? To su dve najsmrtonosnije reči u srpskom jeziku, su neće mene. Neće mene. Znači, od saobraćaja do kriminala. Znači, 50 ljudi je ubijeno pre mene, ali ja sam 51. koji ulazim u narkobiznis, ali mene neće ni uhapsiti, niti ubiti. Niko ne kreće da ubije ili ukrade ili da prošvercuje 5 kila heroina s očekivanjem da bit ću uhapšen, bit ću uhvaćen. Oni su ljudi preduzeli sve mere da ne budu uhvaćeni. E, mislite da su dobili novac za ovo? Ili neki status u okviru organizacije? Najverovatnije, status se dobio ovako likvidacijom. Ovo je, nije baš premijer liga, ali jeste čempion liga, ajde tako da kažem. Čađo nije naivan tip i on nije čovjek koji je potpuno nepoznat na ulici, pogotovo među tim nekim krugovima. Aj, široj javnosti možda nije, ipak je to Kaluđerica, vlasnik restorana, ali u tim krugovima on je poznat. On nije čovjek koji je rano krenuo u taj biznis pre 30-40 godina. Ortački sa nekim ljudima, kod njega su svirani najpoznatiji pevači bivše Jugoslavije. Znači, on je sve to, znači, vrlo je poznat i kogod ga je ubio, naravno da je sebi digao status. E sad, pitanje je da li će uspeti tužilaštvo i policija da zatvore kombinaciju sa direktnim izvršiocima, da pokušaju da ih navedu, da kažu ako je neko stoji za tog ubistva, mislim ako je neko platio, ko je naručivac? Božo, hajde da zaključimo, ali mislite da će biti pronađeni naručioci ovog ubistva? Ja bih rekao da smo možda jednu stvar zaboravili kada govorimo o eventualnom motivu ubistva. Ne zaboravite da ubijeni potiče iz Crne Gore, iz Berana, koliko sam ja informisan i štampe. Prema tome, u Crnoj Gori još uvek vlada taj, ako bar ne u normalnim nekim okolnostima, ali u tim kriminalnim sredinama još uvek vlada taj nagon za tom takozvanom krvavom osvetom. Tako da ne treba isključiti taj moment porodičnog nekog obračuna koji je čekao se nekoliko godina, ali evo ipak izvršen. U svakom slučaju, mislim da je najopasnije kada se dogode ovakva ubistva. Prvo si imala ti u jednici ubistvo sa onim vezivanjem i gušenjem onoga što je davao novac, pa je odmah otkriven ubica. Pa smo imali ubistvo na Banjici, pa imali smo sad ubistvo u Kaluđerici. Takva ubistva, ona zapravo čine dvostruko. Neko se uplaši, ali ona su podstrek za one druge koji isto tako nameravaju da izvrše ubistvo, nažalost. To je taj njihov kriminalni milje i kriminalni svet koji mi teško možemo da razumemo, koji nismo bili u njemu ili koji ne znamo kako to izgleda. Prema tome treba očekivati u narednom periodu novih obračuna unutar tih beogradskih kriminalnih sredina ili već podzemlja. Jednostavno stali su, ako bih smeo da kažem, u ovom momentu dok mi ja razgovaramo, stali su ti obračuni Škaljaraca i Kavčana, ali ako su oni stali, to znači da je u Beogradu počeo obračun tog beogradskog miljeja i to je veoma, veoma opasno. Da, pratit ćemo dalje dešavanje vezano za sve što se događa i na beogradskom asfaltu, ali generalno kada su klanovi u pitanju. Hvala Božu puno na uključenju i na vašoj observaciji cele ove situacije. Za kraj, šta je važno još istaći za ovaj slučaj?
Njima se sad sudi, oni sada idu u proces suđenja, je li tako? Ja, on, još uvijek istraga i kad bude formirana optužnica, diže se optužnica i počinje sudski postupak. Ali policija je baš brzo reagovala. Da, to sam je to, svaka čast, realno pričamo. To je meni, ajde kažemo, dobra vest u celoj ovoj ružnoj priči. Da je policija brzo identifikovala osumnjičene, brzo ih uhapsila. I kad policija tako brzo reaguje, već je mogućnost da ovi nisu klonili baš sve tragovi, da će se nešto naći, da će se naći mobilni telefon, municija, neki trag, nešto. A kako su našli automobil zapaljen u Mirjevu? To je vrlo interesantno. Oni su, posle svakog ubistva se traži zapaljeni automobil, pogotovo kad se zna da je korišćen automobil u izvršenju zločina, tako da se automobil uvek veoma brzo nađe, tu se vidi, imamo trag dima, prijavljuju ljudi da nešto gori i policija odmah zna da reč o automobilu posle likvidacije. Pištolj sa prigušivačem. Meni je prigušivač u automobilu zapaljen. Meni je prigušivač u celoj toj priči. Znači, ukrasti automobil nije mnogo teško i kupiti ga u krajnjem slučaju na nekom otpadu. Ukrasti registarske tablice isto nije toliko teško. Čak i naći oružje... A misli da je greška to što je oružje ostalo? Ne, mislim da je namerno su. To je klasična neka procedura. U većini slučajeva se to oružje spaljuje na zadnjem sedištu automobila, polije sa lepo benzinom ili nekom drugom materijom zapaljivom, zapali se da uništi sve biološke tragove, sve tragove otisaka. Znači, to je oružje kome je najverovatnije, mislim, 99% izbrisan serijski broj. Znači, njemu teško može da se uđe u trag. To je to. Tako je. Je li ima nešto još važno što smo propustili za ovaj slučaj? Također bih ja pohvalio veoma brzu reakciju policije. Znači, po jednoj priči oni su imali dojavu neko ko je znao, čak i to je indikacija da neko možda dobro znao ko je mogao da stoji iza ovog ubistva, tako da je dojavio policiji i oni su ekspresno podigli ove izvršioce. A naravno, oni su sada u policijskom pritvoru, oni će u ponedeljak biti predati tužilaštvu uz krivičnu prijevu i onda ide suđenje, motivi i ostalo. Nije nemoguće da je Čađo dojavio policiji da ima pretnje, da prima pretnje ili da se osjeća ugroženim. Sad, to je vrlo nezgodno za ljude u tom, ajde da kažem, ne podzemlju, ali ajde da kažem prizemlju. Oni ne smije otvoreno sarađati sa policijom, a opet treba im zaštita policije. Tako da nije isključeno da je on dojavio preko nekih svojih kontakata da se nešto dešava i da je policija imala neke, ajde da kažemo, saznanja ko može da stoji iza toga. Hvala vam puno. Miloš Lazić, Mlade Radulović i Božidar Spasić govorili su za ovu temu. A evo šta vas posle reklama očekuje u Vikend jutru na Happy-u. Zašto Tadić ismeva Vučića posle Vašingtona? Na osnovu čega zasniva tvrdnju da je srpska delegacija odraz političkog diletantizma i amaterizma? Kome i zašto smeta uspeh Srba u Vašingtonu? Od diskvalifikaciji Đokovića bruji ceo svet. Da li će diskvalifikacija Noleta promeniti tok teniske istorije? Da li Zapadu smeta loptica u grlu sudije ili Đoković? Nakon što je izazvala skandal kada je na nastupu Podgorici pevala "Ne može nam niko ništa, jači smo od Srbije", nekoliko srpskih televizija sa nacionalnom frekvencijom odlučilo je da zatvori vrata pevačici Jadranki Barjaktarović. Da li će nastup poznate pevačice biti, kako to njena pesma kaže, njena noć, a ne zora? Pitamo Vladislava Dajkovića, Milomire Miljanića, Andriju Mandića, Marka Milačića. Odmah posle reklama očekujemo Miloša Vučevića, gradonačelnika Novog Sada, na temu Vašingtonskog dogovora i epiloga dogovora koje predsjednik Vučić sklopio pre samo 7 dana. Bojana, idemo na kratak blok reklama i vraćamo se brzo. Čekamo vas u studiju i čekamo Miloša Vučevića.